Dobar dan, dobrodošli u 4,5 žene sa Katarinom, Majom, Zinom i Jadrankom. Molim vas, tiše malo. Hvala. To su tvoje aplauz. Tema današnje emisije... To je aplauz bio, pa će da ubace, brate, mili. Aplauz je to bio, pa će to tako da bude. Nađi se, nastavi dalje, nisam mislila da prekinu. Još ponovo. Neka, ajde, samo ti te. Sad samo. Tema današnje emisije je moćna žena u muškom svetu. Danas ćemo pričati o tome kako su se žene izborile za svoje položaje i svoju poziciju u poslovima gde dominiraju muškarci. Kako su prevazišle predrasude i sa istim se suočile i kako su na kraju postale jake liderke. Očekujte jednu inspirativnu priču, zato ostanite sa nama do samoga kraja. Predrasude. Mrzim reč predrasude. Ja samo da kažem odmah da se mi ni za šta mi nismo izborile. Nismo šta prevazišle. Nismo se izborile. Ajte, ljudi, može mnogo bolje i mnogo više. Pa dobro, može, ali makar više ne nosimo steznike. Ne, možeš da ga nosiš. Ne, zapravo mislimo se sad opet moderni, ovi mladi se stežu. To vole, da, nosi samo inicijativno. Da. Dobro, treba poraditi na njegovu. Da li postoji dan danas tolike predrasude kad su žene u pitanju i njihovi poslovi? Ne znam, ja nisam imala te... Problem sa svojom moći kao žena. Valjda odmah vide, pa odmah se sklanjaju. Da. Moguće da je to u pitanju. Ja se plašim da vam pričam. Ali ja jedva čekam tvoj deo, Zina, samo da znaš. Šta kažeš? Ja jedva čekam tvoj deo. Ne plašim se Jadranka teme, ne plašim se sada ne pričam. Ne plašim se Jadranka tebe. Ne plašim se ni tebe, da. Više je to zato što sam tek kada smo prošlu emisiju završila i shvatila šta sam sve ispričala. Plašim se same sebe. Ovo je sad ono dilema. Nemoj sad autocenzuru da nam radiš. A nije autocenzura. Ali Zina, kad smo imali ove profile na početku ovoga, ti si rekla da voliš da dresiraš muškarce. Šta je sada? To jeste stvarno, to ti piše u biografiju. Meni se obraćaš i gledaocima. Da li si to rekla? Olako, Jadranka. Da. Da li si to rekla? Komunikacija je ključ uspeha. Tačno, moraš da me čuješ. Da li si to rekla? Jesam, ali moraš da čuješ objašnjenje. To zapravo nisam rekla ja. Ko je rekao? To su rekle svojevremeno neke moje drugarice. Mi smo to zadržali kao ono moje prolazi leto, dolazi Zina. E, to ti isto to rekla. Slušaj, ako su rekli sad, mi se ovdje kao zezamo nas dve na vas dve. Osoba A, osoba B, osoba C. Ali ako su rekli to tvoje drugarice, onda je to verovatno tako. A drugarice nas najbolje znaju u životu. Jeste, to je bilo tako, to je telovalo. Dobro, pričaj Jadranki o toj dresuri. Tako, to Jadranki, pa valjda i vi... Pa ajde, evo, slušajte ili vodite zasebnu priču. Ne, ne, ne. Ne, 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 a nema tu mnogo šta da se ispriča. U jednom periodu života sam ja prosto bila tip osobe kojem si eto bukvalno tako morao da tako kažem dolaziš, maltene napor, te razumeš, da se ispovedaš od početka do kraja. Pritom sam ja svaki put znala kada neko laže. Mislim, to znam i dan danas. Pričaš o muškom svetu ili ljudima u... Je, pričamo o komšinici. Šta me briga šta komšinica radi? O muškom svetu. Muški svet, tvoji partneri. Partneri, kako da smo nekoj gejke. To je išlo dotle. Moja preciznost je išla dotle. Dotle da sam ja u svakom momentu kada se čujemo telefonom znala u kom delu grada je tačno. Konkretno, precizno i bez... Ja sam preteča GPS-a, ljudi moji. Pa što radiš sa tim informacijama? Pa vidi ovako. Radiš neku evidenciju? Znanje je moć. Znaš... Ne, ne, ja te informacije, što se kaže, skladištim. Znači, ti si već u ljubavnim odnosima imala moć. Samo u ljubavnim odnosima, da, ovako nikako moć. Ali vidite, Maja je urednica fotografije. Jo, Bože, gde će ovo da nas dovede? Koju ja poznajem. Ti si prva žena koja je ispred kamera. Ne, ti si prva žena koju ja poznajem na toj poziciji. Da li si imala predrasude? To je uglavnom muški posao.
Pa što bar im je iskrivljena slika ovde kod nas. Pa nije. Pa vidiš da je uspešna. Pa pusti je da odgovori. Svetu muškaraca baš je pravi primer. Pa gde je Leni Riefenstahl, gde je Annie Leibovic? Mislim, ne bi se baš sa njima poredila. Ali mi pričamo ovde, ja ne poznajem te žene, Majo. Goranka Ma. Ja ne znam od kojim ti ženama ti meni pričaš. Aj sad ja tebe pričam o ženama iz marketinga. Ti se to ne razumeš. Leni Riefenstahl je opšte obrazovanje Hitlerova rediteljka koja je snimala filmove Olimpijada i Trijumf moći. Leni Riefenstahl, si čula za nju? Dobro, ne bite to sada. Kakav Hitler, to ćemo ovde sve da sečemo. To neće ovde da se pušta. Ako Jadranka nije upoznala, ta osoba ne postoji. Tako da, kad dođu Jadranki... Ali šalu na stranu. Evo, daću jedan primjer. Šalu na stranu. Maja radi... muški posao. Kako muški posao? Kako je to muški posao? Kako mi žele da imamo muški posao? Ovdje jedin Jadranka ima predrasude. Onda, pa ne kažem predrasude. I Majo, do te pozicije, da li si... Kako si došla do te pozicije? S obzirom da si lepa, zgodna, atraktivna, šarmantna. Hvala ti, drugarice, sestra. Jer ti hoćeš nju da pitaš da li je došla do te pozicije preko kreveta? Pa pitam je da mi odgovori. Majo, ko Boga te molim, reci joj to što hoće da čuje. Čekaj, ako me to pita Jadranka, drugarica, žena, bilo šta, zamisli sa kako muškarci pričaju na ove pozicije. To ćemo sada da odgovorimo i da stavimo tačku na te predrasude. Ti si htela da napraviš štos, ali mislim da nije štos, ni malo. Ali to nije nekakav muški posao. Žene fotografi, fotoreporteri, vrlo uspešne, hrabre, lojalne, pedantne, predane i sve ostalo. A ja sam inače imala i neke menadžerske sposobnosti, pa se to tako poklopilo. I činjenica da iz nekih razloga nemam decu, tako da me to nije sprečavalo da razvijam karijeru i da ostajem na poslu do 8-9. Mislim, taj biološki aspekt žena je zaista ogromna stavka kako ćete razvijati karijeru. Tačno. Da li, na primjer, zbog toga si imala veće udarce u poslu strane muškarca? Udarce u poslovnom smislu? Ispod, kako se kaže? Pojasa. Ispod pojasa? Nisam, ne. Sa svima sam uvijek super sarađivala. Ja kolegama stvarno sve najbolje. Muški, ženski, ne vidim ja to. Ne vidim polove. Lepo, Majo. Gledaoce, čega se treba žena da se odrekne radi karijere, na primjer? Može. Čega žena treba da se odrekne kako bi bila uspešna i srećna? Pa, mnogo toga. Zašto? Zato što žene pre svega žrtvuju zbog porodice najviše. Tako da, generalno, kad bi gledali malo to širnije, mislim da su žene koje najviše daju žrtvu. Tako da tu ima mnogo stvari, plus deca, plus porodica, plus nekih drugih odricanja, radi sreće, da kažemo, i uspešnosti porodice. Po mom mišljenju, žena ne treba ničega da se odrekne da bi bila, kako ste vi to rekli, uspešna ili profesionalna. Ne treba ničega. Zašto mislite da je tako? Zato što kad ste uspješan, trebate da budete srećni i uspješni i ako mislite karijerom, onda trebate da pratite svoje snove. Ako želite nešto sa strane, to je potpuno u redu i trebate uvijek da napravite mjesta za sve. Svoje hobije, želje, snove itd. Pa po mom mišljenju ničega. Dobro, a zašto tako misliš? Jer mislim da on može da sve se sklopi i da može da bude uspješna. Pa evo, pogledajte radna vremena u firmama. I kako to sve ispada? Smatram da žena ne treba apsolutno ničega da se odrekne kako bi bila uspešna, da samo treba da ide svojim putem samostalno. Definitivno mora da podnese određene žrtve i da bude spremna da se odrekne, ne znam, slobodnog vremena, društvenog života, nekih možda čak i hobija ili... Svakako bitno je da ima cilj. Da ničeg. Zašto smatrate da je tako? Zašto bi se žena od nečega odrekla da bi bila uspešna ili srećna u životu? Mislim da ne treba ničeg da se odriče. Ne bih mogla da vam kažem čega da se odrekne. Ja se ne bih odricala, baš ono što mi prija, što želim, nema odricanja. Mora da budeš uporan ako nešto želiš. Da, čuli smo. Moraš da budeš uporan ako nešto želiš. Dobro, ali kad bi imala to da se odrekneš, da li karijere ili partnera, čega bi? U to ne svrstam decu i roditelja. Ili me sad pitaš o ovim godinama?
Da. U ovim godinama. A ne pitate pre 20 godina. Pa ja sam žena koja je, mislim, u karijeri sve dostigla što sam mogla. Tebi je sad usponu karijera, sad te zaustavljaju ljudi u Knez Mihajlovoj. Nema, kakve karijere se gradi u 20-im, 30-im, od 40-te ubiraš plodove. Tako da ja još malo devojke pred kamerama i Jadranka je sad ubira plodove. Pa gde sad da napustiš karijeru kad ubiraš plodove? Jadranka je opet ušla u filozofiju. To je sad onaj mali spoj koji se dogodi. Ti samo mene nešto miniraš. Pa pusti da Jadranka, Jadranka je spremna za ljubav. Ali ja mislim da se moj odgovor razlikuje, draže. Tvoj odgovor je naravno najpametniji. Naravno. E, devojke. Pobili da je uporazio moj odgovor. Pa ne možemo. Znamo šta će ona nama da kaže, ali pustite Zinu. Ne. Karijere nikad se ne bih odrekla. Koje karijere? Koje karijere? Nikada i ni zbog karijere, ni zbog koga. Mislim, kad su pitali muškarci. Ajde, nije naišao pravi, ne pričaj glupost. Pa dobro, dok ne naiđe pravi. Ode jedan, dođe. A zašto? Pa pravi ne odlazi. Zato što nije došao pravi. Zato što nije došao pravi. Zato što je karijera moja i ja stojim iza nje i nekako mi je to sigurno. Ali ona može uveče da te zagrli, da ti otpeva neku pesmu, da ti upali cigaretu. Ali ne može da me prevari. Čekaj, Katarina, razumati si traumatizirana. Katarina. Pa nisam imala, nikad nisam bila, barem da znam, prevarena. Da li ti je tražio nekada da se odrekneš karijere? Šta? Da li ti je neko nekada tražio da se odrekneš karijere? Ne. Nije. Pa šta se odričeš onda koji djava? Pa ne, kažem kad bi... Pa ne smiju tu ni da me pitaju. Pa vi znate da sve kontrolišem. Šta vam je? E, devojke. To smo naučile. Ne to da me pita. To je tačno, to smo naučile. Manipulativna Katarina. Časkaćemo mi još... Šta hoćeš sad od nas? Na ovu i na drugu. Ja, samo da bih grabila taj... Ne sam da bih grabila ovaj torzo. Sad ću da nas muči sa nekim pitanjima. Pošto ste me prošli put zezale ovaj... Da. Znate da je vreme za ogoljene. Smo uveli da mora da dođe, da pomazi. Šta ja sad da više ništa, jel? Ne, ti pomazi umesto mene. Aha. Ajde, Jadranka, prošetaj se, svi da vidimo tvoju novu haljinu. Znači, ja da se prošetam, ajmo. Ko? Juh! Si okrenula leđa kameri. Ali hrabro je dohvatila. I digla nogu kao Marilyn Monroe. Neka. Opiši svoj prvi poljubac. Joj, pa to beše matursko veče. Bila sam kraljica mature. Ovo je matursko veče sa 18 godina, sa prvi put poljubila. Zato što sam ja tako htela. Koje je to godine bilo? 90 i neke. Aj sad, pa da, poslednji put. Ona je tako sa 30 godina. Čekala pa se onda 18 godina. Prvi put poljubila u usta. Kojih 18 čoveč? Niko mi se pre toga nije svideo. To je bilo drugačije vreme. Ko je rekla godine 90? Nekad sam bila mala matura. A mala, pa ja mislila velika, gledam šta. To je bilo 14-15 godina. Šta me gledaš tako, šta hoćeš od mene? Iskreno gledam. Još ovo kao bila sam poštena. Mamo ima sad što ti objasnim. Samo jedan trenutak. Zna sam ja ovde najpoštenija. Ova udata, ova razvedena, mi ne udate, nismo pošteni. Ispostavila sam da je jedna poštenja. Čekaj, samo bre, jedan trenutak, mamže. Da napustim studiju. Mogla bi da napravimo skandal. Šta je bre, kako je ovo nepoštovanje? Ja vaš luk. Hoću li Jadranki da objasnim nešto? Mene zanima. Da. Taj neki put razvojni. Od kraljice mature, poštene kraljice mature, ali male mature, do tigrice, zavodnice, trnovit, žene. Trnovit je bio. Trnovit je bio i to je to. Ljudi, ozbiljno ti kažem. Boginja. Jo, poštena na maloj maturi. Pazite, mi ovdje na Informeru ne lažemo. To je bilo uslov kad sam ja dolazila na konkurs. Najbolje da lažeš, musi rekao, je li tako? Znači, ne lažemo i govorimo istinu. Najbolje da si bila da lažeš da si poštena na maloj maturi. To je bilo pitanje na razgovor za primanje. Ajde. Pozovi Vučka i poželi mu se na ljubavni problem. Ajde. Ja nemam njegov broj. Joj. Da li ti to smeš? Sad njega dok dobiješ... Ali molim te, Bože, da ovo bude to kad se on ne javi. Pa kad se on javi? Ajde, ja da izvlačim dok ti njega dobiješ. Ajde, Maju, ti on izvuci. Evo, prvo hoće Katarina da izvuče uprla na ovaj torzo. Ali idemo po jednu ili idemo po dve? Bojišeg muža.
je li idemo po jednu ili idemo po dve? Vučko je zauzet, samo da kažem. On s nekim priča, tako da zvaće... Pošalji poruku nekome kome si u svađi i izvini mu se. Aha. To meni nije zapalo, ja nisam izvađa mu svađa. Pa to mi je problem. S tobom? Pozovi me. Ne, čekaj da se... Pa nemam, jer mogu drugo, nemam ni... Možeš, naravno, pa neko, nisam ni sa kim u svađi. Pa da. I ja smo pitome u ovom... Ja se uopšte ne svađamo. Ja smo pitome u ovom društvu, mi se ne svađamo. O Bože, to sam svađa. Jo, kad ti zapadne neko brašno. Da li si se nekad poljubila sa ženom? Nisam. Ništa, ni malo, ni ovlaš. Jok. Aj ti, Majo. E, ako mene moram se zura, ja sam ovde na ovaj... Ajde, dok Zina... Gleda da li će da... Pogledaj, mi sve idemo vuda. Ona jedina ide i nogica gore. Ja nemam ništa protiv. Izrecite neku aktualnu pesmu koja je najljepšu poeziju, ali ja stvarno... Šta znači aktualnu pesmu? Jao, zvoni Vučko. Puštaj speakerfona. Pa ja na speakerfona. Halo. E, draga. E, Vučko, moram nešto da pričam sa vama. Ajde, kaži. Jel imate malo vremena? Se vuda, drogirana je. Nisam, ne tamo posla. Ja ne mogu. Imam mnogo, mnogo veliki problem. Kakav? Ja imam kriv. Ljubavni. Pa bere se, bre, u pizdu. Bere se rasli, čuje se tu i zasmeju se, bre, rekao. Bere se. Ma ne sme da psuje. Ja sam zaljubljena u Musaba i ne znam šta da radim. Ja se pretvaram godinama da smo mi prijatelji. A u stvari... Pa ja to znam, vidim se. Se vidi iz aviona. To je uvek neko nekog zaljubljena. Znači, nema muško-ženskih prijateljstava. Pa ne, ma vi mene zezate, to nije lepo. Hvala vam, Vučko, ljubimo vas. Jesam to Jadranka setila, majka. Nije. Jadranka, Jadranka. Ona uvek ja kriva. Ja sam uvek za sve kriva. Maja se setila, majka. Kakvi ste prevaranti. Ljubimo vas, Vučko, i očekujemo vas kod nas u studiju. Ne može raditi. Prijatno. Ima posla. Ne vredi ljudima. Ima posla. Stojiš pored mene, smeješ se. Ja sam izvukla. Pašla da radim za posla. Šta si izvukla, Jadranka? Joj, Bogu hvala pa si stajala iza mene i smijala se da si da smo ušli u... Dobro, imam ovo bezbolno. Ajmo, Jadranka, šta si izvukla? Evo ja ću da... Imamo sam nešto za telefon. Izvukla sam, pokaži nam poslednju poruku na WhatsAppu. Evo, i zato je uzela telefon i u... Ne, nisam više i sam sve. Ajde, molim. Da, sakri. Maju, šta si ti izvukla? E, ja sam dobila, pokaži nam poslednju fotografiju, Gavra. Hoćete da vidite. Evo, hoćemo ako je pravo. Moja drugarica od Bojkašica Vesna Čitaković je rekla jednu divnu poslednicu gde sam rekla da ću da kažem. Kaže, lepa žena nikad nije sama, a kad je sama, nema se. U redu. Eto, ja sam... To je to. Pa treba pokažem poslednju fotografiju u galeriji, ali imam neku špilju, neku morsku, poslala mi je drugarica. I što je lepo. Gde je ona, gde sam ja. Tako da, bezbolno. Pokaži prema kameri. Kojoj, brate, imamo ih 12. Aha, evo ovo. Pa široko da se vidi. Lepo. To je to. Je li to to? Da li si nekada... Dokle više, što ću skisati gole do ponoći, čovječe. Čekaj, da li si nekada nešto ukrala? Samo srce svome mužu. Opa, a upaljač? Sem srca, muškarci. A upaljač? Pa nisi. Vratim upaljač kad uznam, da. Ja ću da izvučem drugi papirić jer sam se setila da nam je ovo pitanje bilo, reci, tajnu neke osobe koja je prisutna, pa da samo ne bi ponavljali slučajno. A što sam se sladila ova pitanja? Da, baš si simpatična. I ovo nam je bilo, šta se ovo dešava? E, ali pošto mi ne umemo da zakuvamo, možda bi mogli da uključimo Milođiju. Šta si izvuk? Šta kaže? Ja mogu ja... Opet neki bivši dečko. Mogu ja da kažem tajnu neke osobe? Ne možeš, daj šta si dobila. Kako pamtiš prvi seks? Opala, ajmo Zina, kratko, jasno, definiši, ajmo. Jel bio u vodi? Jel bio u vodi, Zina, ili je bilo na krevetu? Gde je bilo to? Pamtim, to ću reći, pamtim. Po najlepšem, pa kako ga pamtiš? Po najboljem, pamtim samo sretne dane. Jadranka, molim te, gledaj svoja posla. Dobro, Zina, prekini to da ređeš, majke ti, daj da čujemo. Ona je nervozna. Pa da čujemo. Pa da čujemo kako pamtiš. Ne, pa ne mogu da pričamo detalje. Pa dobro, kako pamtiš, lepo iskustvo bilo. Koliko si imala godina? Gde ste bili? Koliko on imao godina? A sad ti se raspričala. A šta se desilo sad sa njim? Sad ti više nije napeto. Jo, dobro, ajde, ajmo na Milođiju. Ćemo zovem Milođiju. Ajmo, mogli bismo, tako je.
Gde si, Mili? Dobar dan, baš dobar si nedostajao. Dobro veče. Dozivaš ga kao mrav noć. Neko reče, dobar dan, dobro veče. Vama od prvog seksa i prvih poljubaca pada mrak na oči, a? Pa bolje od prvog nego od poslednjeg. Pa dobro, ali vidim, sećate se, ne sećate se. Sećamo se, se ti sećaš, Mili? Naravno. Koliko si imao godina? To se ne zaboravlja. To se ne zaboravlja. Vidim, pričate o ovim moćnim ženama u muškom svetu. E, zanima me, koja je vaša moć koja vam pomaže da, jedna moć koju onako imate i koja vam pomaže za taj muški svet? Za šta? Za muški svet, za snalaženje u muškom svetu. Brzo. Šta, izvini, šta je bilo pitanje? Koju moć posjedujemo? Evo, ja ću brzo. Ja ću brzo. Žena ratnik, žena borac. Idemo dalje. Dobro. Spontanost i visprenost. I znanje. Pa to je već tri. Ja sam rekao jednu moć. Ja direktnost i bezobrazluk. Znači sve ima... Dobro. Izvini, Mili, ja sam prekvalifikovana, što se kaže. Dobro. Pa ja nemam nikakvu želju da demonstriram moć u muškom svetu, tako da nemam. To je special skill. Dobro. Mili, hvala ti puno. Hvala vama. Hvala vama. Na ovome čućemo se mi još sigurno. Bio je dobar danas. E, hajde da vidimo sad ko nas je od naših kolega i šta pita upravo na ovu temu. Hoćemo? Ajde, to je najzabavnije. Meni nisu jasne dve stvari i volio bih da dobijem odgovor na obe stvari. Prva stvar je iz kog razloga su žene mnogo veće tračare nego muškarci i sve svoje intimne odnose pričaju sa drugaricama, do detalja, bukvalno. A druga stvar koja mi nije jasna jeste kako možete toliko vremena da provedete na suncu i toliko da se sunčate, a da vam nije vrući i da za to imate živac. Dragi kolega Miloše, moram da izvini, ne znam ali ti si preplanuo. On ima traumu od neke devojke koje voli očitati. A pusti Katarinu da se izvice na njega krenula. Ja sam bela, a on je preplanuo. Ali on ima, ali pusti ti to, kažem. Ima traume, očigledno, na neku devojku. Adranka, pusti, počelo je da se viče na njega ona. Nastavi da vičeš, Katarina, molim te. A pod broj, šta mu je bilo? Prvo pitanje sam je zašto tračarama? Zašto tračarama? Ja ne znam što dakle njemu. Sramota. Mislim, to da mi tračaramo i sve. Ja najviše tračam od muškaraca, saznam. Pa da. Možda vas je slušao negde. Ne bi on vas to pitao tek tako. Možda se on plaši da njegova devojka iznosi intimu. Pa što bi se plašio? Da li ima nešto čega ga je sramota u tom? Pa ne znam, moramo da ga pitamo. Pa dobro, pričamo međusobno sve šta sad je. Šta je to tu problematično? Tračaramo i pričamo. Mislim, ja s mojim kumama pričam bukvalno sve. Bre, ali ne znaš koliko puta smo pričali, pa muškarci su mnogo veće tračare. Smo imali i ovde kad smo pričali sa kolegama mnogo više tračare i detaljnije. A zavisno koje. Samo kad imamo mi tračare. Pritome, jel piše tamo, mi ne tračarimo, mi analiziramo. Pa ne znam ja čim nas je on pitao, to znači da on smatra da smo nas četiri tračare. A dobro, što smo sad stavili njega na stup srama. A ne, nije on samo, on je uopšteno pričao. Uopšteno. On se nešto... Ljuće nešto. Što smo njega stavili na stup srama? Mi smo... Ne, nisam ja, to ne smatram ja da je to nešto lično na nas. Ne, uopšteno pričao. Nešto je ogorčeno, žene. Samo da dam jedan prigovor i moram da ovako džentlmenski stanem na vašu stranu. Mi muškarci neuporedivo bolje tračarimo od vas. Ma nemoj, vi ništa ne radite, bolje pa ne tračarate. Mnogo smo veće tračare od žena. I ono što je muškarac sa drugim muškarcem sposoban u nekom razgovoru da izgovori, to žene ne mogu ni da zamisle. Kao, na primjer, šta? Pa ne, to tajne i to sve... E, moj Mili, ne znaš ti šta mi sve možemo da izgovorimo. Tu smo neuporedivo bolji od vas, tako da ću da stanem na vašu stranu. A šta vam je omiljena tema za tračaranje? Pa sve živo je omiljena tema, ali mnogo smo tu kvalitetniji od vas. I bolji. Kvalitetniji? Eto da znate, da. Ala pa četino. Da. Hvala. Hvala tebi. Eto, vidiš, ili ne laže. Ljudi, dajte da završimo s ovim. Ovo nas danas nigde dobro nije da odvelo. Hoćemo da idemo da uvodimo naše gosta. Da, krenuli smo od moćnih žena. Ajde da dovedemo nekoga ko će da nas razgali malo. Neće da nas razgali, ali će vratiti stvar na temu moćne žene. A koje? A koje? I da.
Danas razgovaramo na temu moćnih žena u svetu muškaraca. I kad smo već kod toga, prosto smo poželeli da ugostimo ženu koja je i više nego kompetentna da na tu temu govori. Ona je pre svega majka. Nekada je žarila i palila političkom scenom. I dalje žari i pali, ali važi za jednu od najmoćnijih i najuspešnijih žena u svetu biznisa. Sa nama danas u studiju je Jelena Trivan. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Hvala vama što ste odvojili vreme da sa nama podelite neka vaša iskustva. Da znate koliko ste mi važni i da sam došla na ćerkin rođendan. Neka ćerki srećan rođendan, a ovim ste zapravo pokazali koliko ste i profesionalni. Naravno. To. Nažalost, to je dosta ubilo delova mog privatnog života, ali je tako. Eto, kad ste to pomenuli, ispričajte nam malo više o tome. Jel utiče to sve? Pa nemoguće da ne utiče. Ne možete 23 godine da budete u vrhu bilo čega, a da ne žrtvujete sve. Ne mogu da kažem nešto. Sve. Sve. Sve, gotovo sve. Tako da u ovoj zemlji je najveći problem trajanje. Nemate emisiju koja traje 23 godine, nemate političara koji traje 23 godine, mislim, osim Ivice Dačića, verovatno. Nemate ništa što traje, ali ja evo 23 godine trajem. Ovako, onako, menjam profesije, menjam interesovanje, ali sam tu i za to se mnogo žrtvujem. Svako ko vam kaže, to su vam kone manekinke što kažu, ja sam mršava jer mi je takva genetika. Ma nije mi takva genetika, nego zato što radim kao pas, i zato što nemam svoj život. A koliko je bilo teško probijati se baš u muškom svetu, u politici? Generalno je pre 15 godina, 20 godina i dalje su vladali njom muškarci. Danas je to drugačije, ali koliko je bilo teško? Ma uvijek su vladali muškarci, ništa nije drugačije. Ja sam vama pričala, ali nije bilo lako? Ja sam vama pričala anegdote. Znate, kada je Skupština još bila da idete kroz špalir muškaraca, dok idete ka... Glavna fora je bila da vas obstruiraju tako što ćete vam kažu ej, dobro ti te tange, vidi kako izgledaš, a ti kada dođeš do one govornice, nemaš pojma što si hteo da kažeš. Zaboraviš što si hteo. Ko je bio najgori u tim komplimentima? Najgori je bio Todorović iz Srpske radikalne stranke. On je bio zadužen za obstruiranje žena. A to skrene misli, mislim. Pa naravno da skrene misli. Ne očekujete na takvom mestu. Sad se zbunite, ali znači se stvarno vidite tange. Ali ja nemam uopšte tange. U čemu uveć ovaj priča? Nemam pojma što sam pošla na ovu govornicu. Šta ja treba da kažem? To je specijalni rat. To se zove specijalni rat koji sam ja uzvratila kad sam rodila čerku, pošto poslanice nemaju pravo na porodiljsko, pa sam im onda uvalila dete, pošto su bili opozicije da je čuvaju dok sam ja u sali. I zaista, to je priča o političkom prijateljstvu koje svi ne veruju. Opozicija je čuvala moje dete, stavio jadno i bedževe Voje Šešelja. I ona se jadno zveči cela, onako dok je tresu, dok je uspavljuju. Ali su mi je čuvali, sloboda za Šešelja, sam čuli i hvala mi tome. Ona je prohodala u Skupštini, progovorila u Skupštini. Sreća nije naučila da se gađa cipelama kao mi u Skupštini, ali sve ostalo je naučila što treba i što ne treba sada se svađa. Vidi se da je odrasla u Skupštini. Jelena, da li ste vi više kao žena radili nego određeni muškarci da biste dostigli taj vrh u karijeri? Naravno da sam radila. Ja se sećam vremena u kampanji kada nije bilo sada, ne znam, press clippinga. Sad govorim naravno kao starac Foča zvuči. Ali ne verujte tome, ja sam mlada. Pa vas onda pozove predsjednik stranke i kao u tri noću, što ima u sutrašnjim novinama? To u prevodu znači da ste vi otišli na Terazije, kupili novine, pročitali novine i rekli njemu šta je to što može sutra kao dnevna tema da se pojavi, da se on pripremi. Ja ne verujem da se to i jednom muškarcu radilo, da se to podrazumevalo i da, mislim, to kao trudna si, porodila si se, dete ima zauške boginje, koga briga za to? Mislim, ništa se tu nije promenilo ni danas. A kako je, da stavim paralelu, kako je to uticalo na vaš privatni život? Vi ste tad bili u braku. Pa, mislim, ja ne mogu da kažem da sam ja umela da se borim s tim. Nisam umela da se borim s tim. Ja sam to rešila tako što je to jadno dete imalo je neko mučeno jaje. Ja sam ga zvala jaje, neka vrteška ispred Skupštine, jadna i bedna, koja je ona bila tamo kad je ne čuvaju radikali. I koje je tu živelo zajedno sa mnom, išlo na službena putovanja zajedno sa mnom. Slavica Đukić-Dejanović i dan danas priča kako sam se ja vratila iz državne delegacije jer je Bjanka dobila upalu uha.
to se muškarcima nije praštalo. Ja se čudim što me u jednom trenutku, verovatno što sam zaista dobro radila svoj posao, nisu izbacili iz te kolotečine i rekli izvini, ti ne pratiš korak. Jer to su bile najnormalnije stvari, na primjer da vas pozovu u pola noći, kao Jorgos Papandreou se bira za predsjednika socijalističke internacionale, neko bi trebalo da ode da glasa. Kao dobro, a gde je glasanje? U Kostariki. U Kostariki, što ću radim s detetom, kako ću doletim do Kostarike, kao super, fenomenalno. Za mene to nije turizam. Ali za mene to vi ste ipak trauma. Otišli na to glasanje. Naravno sam otišla, glasala i vratila se. I od tada živim tako, to su bile normalne stvari, da odete na 24 sata u Otavu u ime Skupštine, da održite govor i da se vratite. Neko bi ostao 7 dana, pošto često ljudi govore o tom parlamentarnom turizmu, uzimaju se dnevnici i tako dalje. A moja ideja je bila samo da se vratim do noći. Znači, da sam mi to... Aha, izvini. Htela sam da kažem da smo mi samo patrijarhalno društvo kad treba da nam se uskrate prava. A kad treba da se sagleda žena u poslu da se pomogne, to onda smo ravnopravni. U tom smislu, vaše obaveze prema detetu kao majka i to jednostavno nije tema ni kod kolega. A dobro da vas pitam. Ukoliko je to vaša odluka? Ako ste vi čuli za tu ravnopravnost, recite mi koliko je to muškaraca na porodičkom. Ja to stvarno ne znam. Koliko je to u razvodu muškaraca uzelo decu kod sebe. Ja nikako da vidim tu ravnopravnost na delu. I evo, kad ste me pitali za ovu emisiju, nešto sam razmišljala, pošto sam ja sa Kosova. Sad, imala sam dva primjera. Moja baba sa Kosova je bila zabrađena, nosila diminje, naravno Srpkinja. Imala je 3 ćerke i 3 sina. Sva 3 su završile fakultet, a sve 3 ćerke osnovnu školu. Daj Bože da su završile osnovnu školu. Da, mislim. Daj Bože da su završile. Tako je bila škola blizu. Da ih pitam ili je bilo 4 razreda samo. Znači, nema ta posla ništa, sve su odrekle imovine. Mislite da je sada drugačija situacija? Pa nije. Nije u politici? Pa nije, verujte, nije. Pa nije. Znači, žene tu služe kao pogonsko gorivo. One su brže na rečima, sposobnije, vrednije, odanije. Odanije, podbrojeno. Odanije, lojalnije. I zato su dobri ratni. A Jelena, da li su žene više kritikovane nego muškarci? Naravno da su više kritikovane. Kako su vas kritikovali? Mene na osnovu fizičkog izgleda. Ja nikad neću zaboraviti kad sam se pojavila nekoj opozicijnoj televiziji da kažem da službeni glasnik koji je bio pred stečajem nisam oporavila, nego je 16 puta bila veća dobit. 16 puta podločim. Ja sam proglašena bila za menadžera godine. Vest na opozicijnoj televiziji je bila ima frizuru kod Dara Bumamara. Ko? Mislim da ne psujem. Sad vodno. Kao čemu je poenta, ljudi? Ja vam kažem da jedna propala firma može da radi tako da ima najveću dobit u odnosu na sva druga javna preduzeća koja imaju monopolski položaj, prodaju nešto što je konkurentno i tako dalje, a vi kažete da imam frizuru kod Dara Bumamara. Mislim, ko je ovde lud tačno? Ste vi čuli da se to desilo nekom muškarcu? Nije, naravno da nije. Posebno ne u svetu. Ali koliko je sve uticalo vaš poslovan život i karijera, koliko je uticao na privatan, na vašeg, na primjer, partnera, kad tako kažu u roku 24 sata morate da odete na drugi kontinent? Ma nema muškarca koji hoće sa tim živi. A jel ste živjeli s partnerom koji, na primjer, otvori porodiljsko bolovanje? Pa to vam je dobro pitanje, a da vam kažem ne. Što? Evo, odmah da vam kažem ne. A zašto? Pa nisam ja toliko osvešćena. Ja sam došla sa Kosova, izvinite, ja sam provincijalka. Mislim, ne znam šta moj muž treba tu da se bakće oko deteta. Hvala mu na svakoj pomoći, ali ne mislim da on treba da kuva. Ne mislim da on treba da razvije kore. Mislim, osudite me, evo, izvolite, osudite me što sam primitivna, prosta, što mislim da mi je najviši uspjeh u životu dete, a ne nešto drugo. Ali zar to nije jednako i njegovo dete? Pa jeste. Zar ne bi trebalo jednaka da je briga onda? Pa mislim da je jednaka briga, ali mislim... Pogotovo ako sa strane radite, stvarate, doprinosite. Ali hoćete da budem iskrena? Hajde. Ja sad ako mogu da budem licemer i da kažem, naravno, mislim, u ravnopravnom svetu mi treba da radimo sve iste stvari, on treba da... Ali da vam kažem, pa ne bi me privukao muškarac koji je bolji kuvarica, koji je bolja kuvarica od mene. Eto, odmah da vam kažem. Vrlo prosto. A je li bilo otvorenih saplitanja i otvorenih uboda nožem u leđa ili je sve nekako perfidno rađeno? Da vam kažem, najotvoreniji napadi koji su dolazili na mene su dolazili od žene. I to je dan danas. Nema većeg neprijatelja u ženskom svetu nego što su žene. To je vaše iskustvo? To je iskustvo svih vas. Samo ne znam da li ćete to da priznate ili nećete da priznate. Ja se slažem. Jeste, ja sam potpuno slažem. Ja se ne slažem. Muškarci uopšte ne misle, ne vide žene kao neku naročitu konkurenciju, ali žene... Oni prirodno misle da su nadmoćni. Žene, naprotiv, oni prvo prirodno misle da su nadmoćni. Drugo, oni vole našu vrednoću, oni vole našu lojalnost, oni vole našu sveprisutnost.
i zato su žene u prosveti, u sudstvu, tamo gde se najviše radi. Mm-hmm. I oni nemaju problem da nas tu vide, ali druge žene imaju problem da nas vide moćnima. A jeste li nekada pod svim tim stvarima jeste pomišljali da odustanete? Pa ja sam odustala. Ja sam odustala od političkog života, onda kada je počela politika da mi zaviruju krevet u frižider i tako dalje i kada je to trebalo da ugrozi život mog deteta. Ne mislim da moje dete treba da bude žrtva u odrastanju svoje majke. Ne mislim da treba da živi pod prismotrom javnosti. Mislim, tako da mi nije palo napad. Ali vi ste danas zanimljivi medijima. Pa ja sam, nažalost, danas zanimljiva, ne znam zašto. Verovatno zbog svog dugačkog jezika, zbog svoje beskompromisnosti u kojoj sam u svemu i moram da kažem vrlo nekritički i zbog svoje uspešnosti. Zato što ja deliverujem rezultat. Vi možete mene da volite, možete da me ne volite, možete da budete pozicija, možete da budete opozicija, ali ja ću uraditi sve što mogu da ne možete bez mene. Da li vam ćerka nešto prebacuje? Moja čerka ne zna za drugo. Znate, meni kad kažu kako nastaju jake za žene, tako što dobiju život u kome nemaju izbora. A ne kao ja sam odlučila da budem jaka žena, nego rodila sam se u porodici u kojoj je umrla majka, pa radi za sve, kuva i za sve, pa je sve ovo najdalje prirodna posledica. A da vas pitam, da li u svađi... Moja čerka ne zna za bolje. Da li u svađi ona može da vam kaže nikada. Nisi mi se našla tu kad je nikada. Trebalo, nisi bila tu, ostavila nikada. Si me nikada? Ne, jer ona nažalost, ona bi jadna ako može da je ostavim ponekada. Da ne ide, na primjer, kad je ona bila pa zaista mala, jednu godinu dana je bila, pa ja budem dve nedelje u Beloj kući i u Vašingtonu, a ona u suprotnoj vremenskoj zoni lovi veverice, pošto ja svuda vodim, pa dolazim onako izbezumljena na sastanke, ne mogu da progovorim, ja je nisam ostavljala. Mm-hmm. I ona je, ja mislim, kada biste pitali šta je njen najveći deficit, to je što je ona svuda bila sa mnom. I mislim da ne bi želela da život provede u skupštini, nego u igronici. A su vas osuđivali što ste vodili dete svuda sa sobom po svim putovanjima i na posao? Pa verovatno su govorili da... Pa mislim, znate šta, moja bez zla, bez osuđivanja, moja prijateljica Ana Bekuta na Instagramu stalno napiše samo ti imaš ćerku. Pošto ja stalno govorim u glorifikaciji moja ćerka, moja najlepša, najdivnija, najzlatnija ćerka. Verovatno su drugi govorili, Bože, pa sako da samo ona ima dete. Ali mene to nije zanimalo. Mm-hmm. To nije bio kompromis koji sam htjela da napravim. Godinama unazad komentariše se da li ste uradili neku estetsku korekciju, koju, da li su to usta, da li je to botoks. Ali to nikad ne pitaju muškarce, pogotovo ne političare, a ima ih. Ja se sećam, bo nema ni ono koji nema. Znači, stvarno, svi izgledaju... Aha. Pa stanite, nemojte me zezati, svi izgledaju oko preparirani. Ne, izvinite, jedini je javno govorio Babić. On je jedini javno Babić govorio da vodi računa o svom fizičkom izgledu. O mezoterapiji. Govorio je čovek javno i to je za poštovanje. Znači, polovina muškaraca nema mimiku. Ja pre neki dan je bila skupština, ja sam ih gledala, dosta me je zabavljalo. Mislim, i to je... Ko nema? Pa nek su živi i zdravi, neka vode račun o svom izgledu, neka zaustavljaju proces starenja i neka imaju krizu srednjih godina. Recite to je okej. A recite nam ko? Pa neću, jer onda bi bila ista kao oni. Živa Sima, na primer, botoks. Pa ne, deluje. Ne, deluje, da. Sama Rističević. Ti sad biraš ko bi treba da ga uradi. Ne, deluje mi. Tako da neću da budem isti ko oni, da sad ljude osuđuju. Čeda Jovanović se sigurno devojke brine o svom izgledu. Ko? Čeda Jovanović, on čovjek je u treningu, ide u teretanu i vodi računa. Tako da danas je to kao pranje zuba, ali i dalje ćete da čujete kada neka poslanica nešto izgovori. Ove mlade, naročito njih mi je najviše žao, jer njih to najviše i potresa i boli. Osjećam se... Kao ja kad sam bila tada, kada krenu na osnovu fizičkog izgleda da ih maltretiraju, to su neke uvrede. Šta im govore? Pa mislim, ja taj jezik čak i ne razumijem. To je nešto najodvratnije. To otprilike je da su one prostitutke, silikonke, ovako, onako. Samo zato što ne govore to isto što oni misle. To govore, na primjer, dobacuju ili kako, ili kad ulaze u... Pa i govori, dobacuju ili pišu na Twitteru sve vreme. Pa vidite, za ove mlade poslanice, kakve su to... uvrede kako su to nameštene afere, kao one su učestvovali u orgijama, one su vam, one su nam. Ja mislim da je vreme sve surovije i surovije. Da ja to
ne bih... Da, ali to upravo to, kao emancipacija je na vrhuncu, a zapravo prema ženama sve su surovi i gori. Ja mislim, u ovom meju i jaju, kada bi mene stavili u neke orgije, da bi se ja spalila, da bi se ja ubila, da mi ne bi upravo da odgovorim. A to je realnost. Da može da se dogodi bilom kom trenutku. Bilo kome. Svima nama, ne mislim samo... Tako da se to svaki dan događa i to je taj način političke borbe koji je primitivan, odvratan. A ne samo u politici, mislim, i u realnom i u životu na ulici, mislim, ne samo nisu toliko interesantni, mada ne su mi da će uskoro i komšinica komšinicu početi tako da namešta. Tako da ne sumnjam da će i to biti. Znači, nema nikakve veze. Ono čemu smo težili nam se na kraju olupalo glavu. Mislim, na žene. Pa ne. Želja da budemo u muškom svetu i da budemo ravnopravne i cela ta borba na kraju 21. veku nam se opet svelo na botoks i na afere. Ja u to ne verujem. Mislim, njih boli isto što i nas boli. Hoće da budu mladi, hoće da budu večno lepi. Obila se njima. To što su tražili od žena. Da. Tražili su od žena da budu večno savršene, da je forma važnija od suštine i sad se obilo njima. Sada muškarci izgledaju kao Kenovi. To je tačno. Više nego što mi ličimo na barbike. Tako da, bojim se da su oni sad opsednuti tom formom. I gde će nas to sve odvesti? Pa to se resetujemo u nekom trenutku. Pa doveće nas do toga da su te neke influencerke koje probaju kreme poznati od predsjednika države. Tako da, mislim, dovelo nas je već do toga da smo zaglupili, da nemamo više kuda da zaglupimo. Jelena, ja moram da vas pitam, ja se izvinjam, ja moram da vas pitam, kad ste se bavili politikom, da li se sećate neke, eto, prve uvrede što vas je zabolalo ili kada ste pustili suzu? Ja sam, naravno da se sećam, naravno. Znači, vi kada uđete u parlament i to ste potpredsjednik jedne velike stranke, podrazumeva se da će da vas vređuju po svim osnovama. Ali kada su mi dirali porodicu, meni je otac tada bio živ, ja to apsolutno nisam mogla da podnesem. Nisam umela sebi da objasnim, nisam mogla da razumem, nisam mogla da objasnim, nisam imala ni jedan psihološki mehanizam za odbranu toga. Ja sam kao dete plakala. Izađem iz sale i plaču. Prvo, meni je otac stajao. A šta su vam tada govorili? Pa najveće prljavštine, otac je bio profesor na fakultetu. Znači, meni, kad je bila reforma pravosuđa, ja sam treće dete. Moje braće su bile starije sudije, brat mi je bio republički pravobranilac godinama. Tako da ja njima nisam bila potrebna za karijeru, oni su karijeru napravili pre mene. Pa onda je bilo, evo, braća Trivani. Pričemu se uopšte ne prezivaju Trivan, to je moje udato. Braća Trivani su uspeli zahvaljujući njoj, otac je ovakav i onakav. Moj otac je tada bio šlogiran. Toga se sećam, doživio je težak moždani udar. Ja se sećam kako neko to izgovori, ja izađem i počnem da plačem. Uopšte nisam mogla da odgovaram. Zaista nisam mogla da odgovaram. Sve druge uvrede na moj račun sam mogla da podnesem, ali njih sam mnogo teško. A da li ste imali podršku tada od kolega, koleginica koji su to gledale? Pa znate šta, tu je u politici na prijateljstvo nemojte nikada da računate. Mislite? Ma, ne, mislim, garantujem. I svako ko danas u politici tvrdi da ima kuma, brata i tako dalje u poslaničkoj klupi, vidjet će kad padne sa vlasti. Je li vam lakše od kad niste u politici? Pa nije jer sam ostala u politici. Ja sam malo pre rekla vašoj koleginici, ja kad nema srpske skupštine, ja pustim regionalne. Ja se odam gledam skupštinu. Je li to ono kad jednom uđe u krv? Ma nema šanse, jel? Ne postoji sad tema za koju možete da me pitate od američkih izbora. To sam tela te pitanila. Sad zagolicala ovaj udar ženski Michelle Obama, Kamala Harris i Amerika koja je na... Pa s njime baš mnogo udarilo. Pa ne, zagulicalo da se vratite možda ili da ta žar politička... Ne, nikada neću biti ponovno toliko glupo da se vratim. Ne, toliko glupo neću biti nikada. Ali kako gledate na to žensku snagu u Americi? Nisam gledala žensku snagu, gledala sam profesionalno koliko je loša kampanja, odmah da vam kažem. Dobro. Tako da sam bila prilično iznenađena imajući u vidu da je politički marketing nastao u Americi, da je toliko tanak... pa moguće da će se popraviti. Gledala sam to profesionalno. A dok ste se bavili politikom, jeste stremili ka tome da postanete šef države? Nikada u životu. I to je problem žena, što one misle da... Ja mislim da je to problem. Možda i moj lični. Sad, mogu bi neki psihijatar to da analizira. Nekako sam uvijek mislila da meni pripada posao izvršioca, a ne menadžera. Da sam ja tu iz senke, broj dva. Ja sam uvijek broj dva koji obavlja poslove, a neko drugi donosi pobede. Dobro, sad ste na poziciji broj jedan na kojoj se nalazite. Ja sam na poziciji broj jedan, ali ako pogledate moje intervjue, ja sam svaki put to rekla i to ne radi niko u ovoj zemlji, nažalost, i kažem ja to dugujem svom timu, oni su bolji od mene. Oni realno mogu da budu bolji direktori od mene. I ja to ne govorim zato što sam skromna. To je nasleđe tog osoba
i vere da je moj posao da radim, a posao nekog druge da upravlja. Ja sam super u tome. Odlično vodim firmu i tako dalje. Ali i dalje ne verujem sebi da sam u tome dobra, nego verujem da je to splet okolnosti, nekih drugih ljudi koji mi pomažu, nečega, ne znam, ovakvog ili onakvog. Još uvijek nemam tu vrstu vere, toliko, vere u sebi. Dakle, ta skromnost o vama niko ne bi pripisao. Toliko godina karijere, raznih uspeha i svega, vi ste i dalje nesigurni. Ja sam apsolutno nesigurna i to otvoreno pričam. Nesigurna sam poslovno, nesigurna sam privatno. Ja, meni je malo pre vaša šminkirka rekla kako lepa žena, ja sam se zbunila, mislim da pričam nekome od vas. Ja ne mislim, ja to ne mislim. Zato što, ali odmah ću vam kažem i odgovor. Nama niko nije govorio da smo lepi. Nama niko nije govorio da smo dobri. Nama su svi govorili... Da ste nedovoljno dobre. Da, da je to vaspitanje. Budi skroman. Pa to je ta generacija. Nemoj da se hvališ. Da. Nemoj da... I sada kad vas neko pohvali, meni kad neko pohvali, ne znam da uzvratim. Kad me neko zagrli, ja stojim ovako kao talac. Ovako kao, ne diraj me. Kad gledam američke filmove, kad se oni svi grli ljubiviće, volim te, šta im ljudima što rade, mislim. Čemu tolika bliskost? Izvinite, ali ja sam produkt tog vaspitanja. I zahvaljujući tome, a onda dodatno traumatizovanog tog objašnjavanja nisi dovoljno dobar, to je, svi ste vi ono, greškom tu gde jeste, neki vrhovni bog je bolji od vas. Jel vas nisu osvestili svi uspesi koji ste napravili? Pa, vidite, kad izađe ona lista najmoćnijih, ja imam duše zatvoren, ja nemam društvene mreže, imam zatvoren nalog, kad izađe ona lista najmoćnijih, pa sad je izašla u Republici Srpskoj, da sam ja posle Milorada Dodika najmoćnija. Ja sam se zbunila i napisala, ja ne znam šta je moć. Valjda što sad imam priliku da pomažem drugim ljudima, jer Telekom može i da pomogne siromašnim i da izgradi psihijatrijsku bolnicu, starački dom, aerodrom, pojma nemam šta ljudima treba. Možda je to moć, ali ja do sada nisam spoznala šta je moć. Ali šta je više uticalo na vas, na primjer, da vas rastuži, da vas on ne raspoloži? Da li možda neki karijerni neuspeh ili, na primjer, razvod braka? Ma, razvod za braka je za mene bilo najveća trauma životna, kakva crni karijerni neuspeh. Ako govorimo o karijernom neuspehu koji nije moj lični, to je trenutak kada Demokratska stranka pada sa vlasti. To je bio životni neuspeh, nešto pada sa vlasti i trebaju stranke da padaju sa vlasti, da se menjaju i treba da padnete da biste našli nešto drugo. I nije politika jedini način da se u životu traje i opstaje, nego to što kada padate... Vidite koliko ljudi je bilo tu samo zbog vaše funkcije, ne zbog toga ko ste vi. I to su porazi koji bole. Ili pobeda što ste imali tu priliku da presečete teste i šta ste. Nemojte, molim vas, ako Bog ne može više, ako bi mogu više da me liši tih pobeda. Te spoznaje su jako važne. Tih pobeda da vidim šta je, ko su ljudi. Videla sam ko su ljudi. Otišli su svi kad je trebalo. Ostavili su vas prijatelji tada, prijatelji? Naravno da su me ostavili. Ja sam 99. godine bila profesor. I sad prebili su neke đake u gimnaziji, policija, bili su članovi otpora. Ja kažem, uđem u zbornicu onako značajno i kažem, nema više časova, niko od nas neće držati časove, bio nam decu u zbornicama. Ubeđena sam da će profesori da kažu da, oni uzmu što svi dnevnik i odoš. I ja ostajem sama u zbornici jedan, drugi, treći dan, ja ga štrajkujem samostalno. Četvrti dan meni rođendan, donesoše deca tortu, đaci, srednja škola, donesoše tortu, niko od profesora neće da jede sa mnom, moj kolega, neće da jede tortu da se ne zamiri direktoru. Ja plačem i nad onom tortom sama, svi zbori, ostadoh ja sama u zbornici. Ja dolazim uredno na posao, ali ne idem na časove, jer ti mi pokazujem svoje solidarnost sa decom. Izbaciš mi iz škole, uspešno, da nije došlo 2002. ne bih ni bila ni imala posao. I sve je to, sve sam ja to naučila, ali ne možete da kažete ako ste nešto jednom preživjeli, ako vas jednom ostavio muškarac, da ćete sledeći put da kažete baš me briga. Nećete, patit ćete ponovo. Znači, ostavili su me mnogo puta ljudi onda kada sam bila na dnu. Kako se to preživi? Kako se digne iz toga? Pa nikako. Postanete ranjivi, nepoverljivi, smanjujete krug ljudi, ne verujete više nikome u sve. I u emotivne veze i u prijateljske veze ulazite sa rezervom i više niste onaj čovek koji ste bili. A zbog kojih naslova u novinama, u medijima ste plakali? Ako ste plakali? Plakala sam često. Naprimjer, jedan je bio, mnogo me to povredilo kada mi je muž kupio sat za, ne znam, ali bila godišnjica braka i rođendan. I ja sam mu vratila jer ja ne nosim sat. Ni tada ga nisam nosila, ni sada ga ne nosim. Prosto ne nosim sat.
I novinarka me pozvala za to, jer je to dojavio moj kolega iz poslaničkog kluba. Ja sam istinu ispričala znajući je privatno. Znam je privatno iz Prištine. Iz Prištine je znam. Smo živjeli zajedno, družili smo se. Ja sam pričala, Dragan, Blesav, kupio sata, ja ne nosim sat, rekao sam vrati to. Kad je to izašlo na naslovnoj strani, povredilo me je. Prvo, zato što nisam mogla da se odbranim, da kažem, pa ja imam pravo, ja to dobro zaslužujem. Super sam žena, rodila sam mu to dete, odgajila sam mu to dete. Što mi ne bi kupio poklon? Prvo me povredilo jer sam glupa, jer ne umem da se branim, iako izgledam kao neka zmijurina, kako bi rekli ovaj. Što bi rekao pomenuti Marijan Rastričević zlojeb. Tako me on zvao. Tako da, a nisam uopšte. Jedna fina žena, fina dama. Znači, povredimo što sam glupa, što ne znam kao šta vas bre briga, bre. Imam pravo da primim poklon od svog muža. Povredilo me što me prijatelj izdao i to prepričao. I povredilo me što mi prijateljica iskoristila privatni razgovor da od toga napravi temu. Ali... sada već više nikome ne verujem, tako ništa ne može da mi iznenadi. Jel biste nešto drugačije? Pa bila bi obazrivija s ljudima. Iz ove perspektive. Bila bih obazrivija sa ljudima. A to je nemoguće. I možda bih malo manje... A politika, jel biste se opet bavili politikom? Uvek. Da, ste iz početka. Dajte, molim vas. Mislim, to znači čovjek... To je isto kao da pitate ove Jokića da bi igrao košarku. Prosto, to je moj teren. To je moj teren. Komilica iz otvorenih vrata, to smo malo prekomentarisali. Odmah ih vratila skupštinu. Ne postoji tema koju možete sad da izvučete sa Twittera i toga da je više... Znači, politika je strast. Samo ne vraćate u politiku. Samo mogu da uklizam na kolenima. Ne znači da neće, Katarina. Ne znači da neće. Ne znači da neće. Rekla je malo pre. Absolutno znači da neće. Ne, ne. Ali zbog čega? Ali život piše romane. Ma kakvi romani? Život piše tragediju uglavnom. Ja ne želim da budem tragičan lik. Znači, stvarno. Pa znate šta, ima jedan super, kako se zove, post na Instagramu, vi ćete se drugi put udajte, šta vam nije jasno bilo prvi put. E, to je... To je moj resor, nije to od koleginice. To vam nije bilo jasno, Tarina. E, vi ćete se udali drugi put. Bi. Znači, ostalo nejasno. Znači, tu mi neke stvari nisu ostale jasne. Znači, ništa niste naučili. Ali u politici sam sve razjasnila. Ništa niste naučili. Pa ne, možda imam da doučim još neke teme. Da li ste zaljubljeni? Da li je Jelena Trivan zaljubljena? Često sam zaljubljena, ali sada trenutno ne. Često se zaljubljena. Da li vam se dopada neko? Da. Takav tip muškarca volite? Pa znate šta je? Ne mešajte mi se sada u njemu zanimljivu. Ne mešajte se. Anegdota. Za početak da kažemo prvu reč. Mlađi. Sportista. Koliko mlađi nam je da preterujemo? Ne, nema preterivanja. Kad sam sa Natašom Jovanovićem, opet tada članicama Srpske radikalne stranke, bilo u nekom TV duelu, pošto su oni skloni bili da izmisle neku tezu i kaže šta vi pričate protiv Haškog tribunala, vašeg muža traži Haški tribunal? Ja kažem, znate šta, moj muž nije bio ni punoletan kad su bili ratovi. Ja sam malo starija. Ali Jelena, nemojte odgovor sada da mi izbjegavate. Znači, rekli smo, sviđa vam se neko mlađi. Mlađi i lep. Ja sam od onih glupih žena koje nemaju nikakvu projekciju svoje budućnosti, života, karijere, pa ni privatnog života. Sad je neka faza života kad je treba da nađe nekog sličnih interesovanja, da idemo zajedno u pozorište, da je meni ravnopravno, meni je bitno da je lep. Mlađi i lep. Ja kao Štefica Cvek. Živi Patru Živojinovića. Samo da je lep. Živjeli za strast i mladosti. Živjeli. Samo. Štefica Cvek, njoj je samo da je lep. A ja ću sve ostalo. Ja ću da radim. Je li to ono, ja ću da ti plaćam, samo me voli, ja ću da ti plaćam psihijatra, je li to to? To je, ma ne, to kada nađete takvog nekoga ko me plaćate sve, onda vi sebi plaćate psihijatra, taj ne ide nikad kod psihijatra. E, to, je li to bitno? Koliko je teško možda sad naći mlađeg muškarca? Vi ste uspešni ili je to mnogo lakše? Vrlo si zainteresovana za to temu. Meni je uopšte teško naći bilo koga, s obzirom na to da ja više nisam Jelena. Jelena Marković iz Prizrena, nego sam neka figura koju svako ima pravo da docrta čičaglišu šta je. Da li misli da zna? Da li ima i da zna. Ona je ovakva, ona je zmija, ona je opasna, ona je... Jezičara. Ne, najviše volim kad mi kažu, često mi šalju te poruke, ti kad bi skočila u Dunav, ja bi za tobom, ti uvek znaš šta radiš. A ja, sirota, kad se probudim, ne znam gde je teram, gde će put da me odvede. Mislim se, ljudi, ako biste krenuli za mnom, do sad biste se udavili da nema Renata.
Tako da... Ali ako vam izgledam tako promišljeno, super, fenomenalno, i Vučilo mi je dao najbolji savjet. Kad sam je rekao, ali Vučilo, ja uopšte nisam to što ljudi misle. On je rekao, kad javnost nametne neki imidž, onda samo igraj po tome. Jer misle da si opasna, bolje da misle da si opasna. Jer misle da si promućurna, bolje da misle promućurna. Nemoj da dozvoriš da vidi da si glupa. Tako da ja sada... Dobro, to pravi problem u privatnom životu. Jako sam opasna da zaključimo. Mogu da pojedem čoveka. Čula sam ja da ste vi veoma opasni. Ja me zanima... To je tačno. Ko vam se sve od političara udvarao? Nikada. Ili to laž? Ne, to je apsolutna istina. A ko vam se od političara izuzetno svidao? Ma to je budalaština svetska, verujte. Šta ste slušali o sebi? Je li bilo nekih? Nije. Ljudi se stvarno sa mnom tretiraju me preozbiljno. Uglavnom razgovaraju sa mnom na vi. Moram to da vam kažem. Osim radikala kad prolazite. Ne, Boris Tadić je, na primjer, bio poznat kao ženskaroš i on je se meni obraćao od početka do kraja sad i zaista smo govorili samo o profesionalnoj temi. Nikad nismo razmenili dve privatne reči, ja bila sam u potpredsjedniku. Vi ste dugo bili sa Aleksandrom Vučićem razgovaram samo o profesionalnim, zaista profesionalnim temi. Tako uspada se napravi da se žena zaštiti. Ljudi mene doživljavaju zaista nekako... Zaista ozbiljno kao profesionalnog svog nekog kolegu. Ja sam čula da ste vi u to vreme, mislim, kad ste bili mladi, simpatisali našeg današnjeg predsednika. Ja sam bila prijatelj Ksenije Vučić, prijateljica Ksenije Vučić, sve do njenog poslednjeg dana života. Aleksandra Vučića sam poznavala privatno dugo vremena i to što smo imali različite politička mišljenja nikad nije uticalo na korektan ljudski i prijateljski odnos koji smo imali. Te u tom smislu činjenica da je on Ksenijin muž je naravno za mene ostala to što jeste, a danas je on za mene predsjednik države i tako mu se obraćam i tako ga poštujem. Jelena, idemo na pitanja naših gledalaca za vas. Može? Može. Ajmo. Dobar dan. Je li imate nešto da pitate Jelenu Trivan? Dobar dan. Imam. Čega ste sve morali da se odreknete zbog karijere? Pitao bih je samo da li bi imala šta da izbriše iz svoje karijere do sad. Recimo, pitao bih je da li bi pre izabrala ljubav ili karijeru. Meni je poslednje pitanje interesantno. Da. Ma tu ne bih imala nikakvu dilemu. Mislim, ponovo da vam kažem, ja sam žena sa Kosova koja razvija sama pitu i baklavu i... I sve ostalo, apsolutno za porodicu bih dala sve. Nikada karijeru ne bih stavila ispred toga. Nikada u životu. Bravo. Evo, potpisujem vam, nikada u životu. Da sam imala malo sreće. Mislim, ja sam od onih glupih žena koje da je muž traže da se odrekne posle, ja bih se odrekla. Ali nije tražno. Ma nikakvi problemi. Ispunjena žena. Ma dajte ljudi. Ispunjena žena. Ja sam od onih glupih žena koji kaže da je najveći njen životni uspeh dete. I kada se feministkinje jave i kažu pa niste vi materica koja rađa, imate vi neki drugih kvaliteta. Verovatno imam. I verovatno imam mnogo velikih uspeha. Ali verujte, ja sam kao majka najbolja. Bila sam i kao ćerka najbolja. Odnegovala sam svog oca do smrti. Živeo je sam, menjala sam mu pelene. Znači, ja sam i ponosna sam na to. U tome sam, verujte, najbolja. Najbolja sam kao porodična žena i najsrećnija sam kad sam u svojoj kući. Ja sam inače, to je, kada bi me neko oslobodio ove bede, ne kažem da ja ne volim da radim. Volim i super mi je i uspešna sam u tome. Ali ako bih morala da biram, verujte, ja bih do kraja života mesila, kuvala i ako može Bjanka da nikad ne ode od kuće da ostane sam. Ali Jelena, da li je to sada mišljenje? Da li je to sada vaše mišljenje u ovim godinama? To je moje mišljenje od uvek. To je moje zaista. I u 30-im? Ja moram da vam kažem otkud ja u politici. Ja sam sa 28 kao tako izbrčena sa posla, kao simbol otpora prema Miloševiću, došla na 6 meseci da se formira Ministarstvo za ljudska prava. Da nije poginuo moj verenik tada, u februaru, u maju je trebalo da se venčamo. Ja bi bila srećna, udata, profesorka književnosti. Da li je on najveća ljubav vašeg života bio? Moja najveća ljubav, ja sam od onih retkih žena koja je rodila dete sa najvećom ljubavlju svog života. Moja najveća ljubav je bio moj suprug, i moja čerka je proizvod moje najveće ljubavi. U kakvim ste danas odnosima? Možemo to da znamo? Pa, korektno. Mislim, ja nisam se najsrećno razvela. Ja nisam od onih koji su, mislim, imali lak razvod, ali sam to... Dobro, nijedan razvod nije lak. Ali nisam od onih žena koje žive u prošlosti. Mislim, koji se time bave. On je meni, a što je on meni tad rekao, ja ostavljam prošlosti za sebe, ne zanima me. Ono što smo nas dvoje stvorili,
a to je naše dete, je neprocenjivo. I hvala mu do neba što je bio moj muž i što je moj otac mog deteta. Ali moram da vas pitam, sad ste nam otkrili taj deo vašeg života kada ste izgubili verenika. Da li je nakon toga postao moment, da li ste imali taj strah da se to ponovo, nažalost, ne desi? Pa znate šta, moj život su obeležili smrti. To stalno govorim. Ja sam kao mala izgubila majku i brinula o porodici, posle je umro on, posle je mom bratu umrlo dete. A na kraju sam i ja sama došla u poziciju da se borim za život i imala bi šestruki niz operacija. Tako da sam ja naučila da živim sa smrću. To ne znači da treba da sada tragično učinim u emisiji, nego da prihvatimo to deo života, da sutra nas možda i nema i da se radujemo svakom danu. Tako ga i živi. Rekli ste da ljudi uglavnom imaju pogrešan utisak o vama, da smatraju da ste opasni i svakakve neke epitete ste izgovorili. Šta biste vi rekli za sebe? Kakvi ste vi zapravo? Pa, to ono što vi vidite u javnosti je ono čime me učinio život. I mimikrija koju svaka od žena mora da pokaže da je jača nego što jeste, da je bolja nego što jeste, da je sposobnija nego što jeste, da nas ne bi odbacili. Tako da sam ja, da bi me prihvatili, sakrila svu svoju slabost i svu svoju ranjivost. Zapravo sam zaista tipična žena. A ako uzmem u obzir sve ovo što ste nam do sada pričali, koji je zapravo put do uspeha. Jeste li sve radili? Mislim, da li ste imali plan ili ste prosto išli, a uspeh je došao kao posljedica znanja, sposobnosti i tako dalje? Ja tvrdim i mnogo mi je teško da to dokažem današnjoj deci, današnjoj generaciji koji tvrde da je uspeh proizvod sreće i prečica. Jer oni to vide. Kao neka influencerka napravila milione na gluposti. Neka ćurka se probila, da tako kažem, ili ćuran, da ne budem seksistički nastrojena, zato što je ušao u određenu političku stranku. Sve je to tačno. Ali je to bljesak. Bljesak kometa koja pada. Ako hoćete da budete uspešni, da trajete, vi morate da radite stabilno, studiozno, dan po dan i to ne može niko da vam oduzme. Kada sam ja postavljena za direktora službenog glasnika, naravno da mi je izabrala Vlada. I to je bio proizvod političke odluke. Ali kada sam postala najbolji menadžer i podigla taj službeni glasnik, onda sam ja postala neko koga na tržištu može da uzme bilo ko. Sada, kao direktorka Telekoma Srpske, ja nemam dileme da bi svaka konkurencija htela da mi ima. A da ste neki propalitet koji sticajem okolnosti došao do nečega, vi biste se svake noći tresli da li sutra dolazi dan kada će vas neko okrenuti i reći sa tvojom karijerom je završeno. Tako da tvrdim, zakonomerno tvrdim, da ako ne radite na sebi i na svojoj karijeri svaki dan i ne učinite sebe neophodnim kao voditelj, kao prodavac povrća, kao bilo šta, propašćete. Ja kada sam došla u službeni glasnik, meni su rekli 20 godina ili 30 je sad to već, od Slobodana Miloševića, postoji jedna žena u službenom glasniku koja u Republičkoj izbornoj komisiji radi sve na izborima. Bez nje se ne može. Uzmite je za šefa kabineta. Ta žena se zove Biljana Obradović i promenilo se 150 vlasti, 150 republičkih izbornih komisija. Ali kada predsjednik države raspiše izbore, svi prvi telefon koji se okreće je ona. Vi znate u vašoj redakciji ko je najbolja šminkirka, ko je najbolja organizatorka, ko rešava probleme. Znači, suština je da šta god radite, budete neophodni. Jesu li znanje i sposobnost prokletstvo ili blagoslov? Znate šta, moja majka je uvek govorila što me Bože ne rodi glupu da budem srećna, ali mislim da nije bila u pravu. Mislim da nije ta prozorljivost, što bi rekli stari ljudi, i znanje vam pomaže, mnogo vam pomaže u životu. I mislim da su najgluplji, najnesrećniji ljudi oni koji su ubeđeni da sve znaju. Ja trenutno, mislim, ja sam završila jugoslovensku i svetsku književnost. Dosta sam čitala, dosta sam učila, prošla sam mnogo u životu i mislim da ništa ne znam. Naročito među ljudskim odnosima, naročito... Onda gledam one life coach-eve na Instagramu, oni vam daju savete. Ma za sve moguće, nema problema, sve znaju. S obično bivši pacijenti. Onda vidim... S obično bivši pacijenti. Tvoji. Ozbiljno. Mislim, psihologa i psihijenti. Da, oni su obično bivši pacijenti. A na televizijama... To jedan čovjek zna ukrajinski rat,
zna naoružanje, zna primary school. Ali Jelena, i pre bilo tako? Oni sve znaju, sunce ti, oni sve znaju, mene strah od tolikog znanja. Onda ja se osjećam toliko glupo i malo na ovoj planeti posle svog onog čitanja. Da li možete vi sada da kažete da vaša karijera vas voli i da vaša karijera vas nikad nije prevarila? Ja mislim da mene Bog voli, ja sam vernik, ali ne u onom, kako se zove, ritualnom smislu. Kao ja sada postim, ali zato psujem, mrzim ljude, vređam, želim im zlo i slično. Ja nisam ritualni, ja sam iskreni vernik koji se plaši Boga, koji veruje u Boga, veruje u neku promisu koju nas vodi i mislim da mi on nikada nije izneverio. I kada sam bila dole, znam da mi sam bila dole jer mi je poslao neku poruku. Jelena, koliko je teško danas pratiti ženu poput vas? Kada su muškarci u pitanju. Ja mislim da je super lako, oni ne misle. Ne znam zašto. Reče da voli mlađe. Ja mislim da je baš super. A šta? A oni ne misle tako. Zašto mislite da oni tako ne? Šta ih opterećuje kad sednete s njima da razgovarate? Pa oni očekuju da žena koja... Prvo očekuju da žena koja je uspešna ima veliko očekivanje. Da, to je... Ima velike zahteve koje oni neće moći da ispune. Od materijalnih pa onih drugih. A mislim, svaka žena i svaki čovjek ima istu potrebu. Mislim, da bude voljen, da bude pažen, da mu se kaže koja lepa reč i ništa više od toga. Ali ste osjetili neki put da vas neki muškarac plaši? Da ne može da vam priđe upravo zbog vaše funkcije, na primjer? Pa oni to kažu, ali ja u to ne verujem. Ja mislim da je to izgovor slabića. Mislim, što bi se neko mene plašio. A šta su vam... A ko vas startuje? Odavno nije. Pa bilo bi čudo. Sad će jedan da nastartuje. Pravo čudo da se on nas nije setio. Nadam se da on zna nekoga. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, mili, kako si? Dobar dan, žene. Dobar dan, žene, i dobar dan, Jelena Trivan. A ja nisam žena. Pa, da mu dođem ja. Nakon ovog razgovora i svega što sam čuo, neko više biće je u pitanju, rekao bih. Jelena, znate šta me zanima? Zanima me u kom segmentu svog života najviše trpite zbog toga što vam imidž i identitet nisu u saglasju? Je li to Tom ili... Pa, za početak. Dobro, hvala. Čujemo se ponovo, jel? Da. Pa naravno u privatnom delu života, jer u poslovnom životu to što vas doživljavaju kao opasno, ovako i onako, može samo da vam pomogne. Imate veći autoritet, lakše sprovodite odluke, lakše donosite odluke, upravljate velikim sistemima, ali u privatnom životu ljudi zaziru od vas i imaju mnogo predrasuda koje ja više nemam volje da razrušavam. Ja ne znam što se muškarci vas boje. Vi ste jedna divna žena. Evo, baš gledam, imate izvenu figuru. Pa mislim... Mila ste, skromna ste. Ja sam žena... Mila ste, skromna ste. Nego zbog uspeha koje je postigla, koji možda oni ne bi mogli. Pa ako je ne poznaju, moraju fizički prvo da je pogledaju, Katarina. Vi ste u muškom svetu i tu ste se izborili da budete prvi, iznad svih muškaraca, ako ćemo realno tako. Ali da vam kažem nešto, ona je rekla lepu, važnu rečenicu. Važnu rečenicu. Zato što ja ne mislim da sam dovoljno dobra i ne mislim da sam dovoljno uspešna. I mislim zaista da treba svako... A to opet ima veze sa vašim vaspitanjem. Da, i da treba ujutro da odem i na trening. Jer ja moram da budem i utrenirana. Za Boga, zamislite da pomisli da sam debela, da sam zapuštena, da sam ovakva i onakva. I sve to zajedno vas nije to učinilo moj život srećniji i bolji. Učinilo ga je gori. Mislim, mene nećete sresti zapuštenu. Ni na koji način, ni intelektualno, ni fizički. Ali nisam ja zbog toga srećnija. Ja sam samo disciplinovanija. A mislim da mi fali ta vrsta... da se opustim, da pojedem celu tortu, celo prase. Da se desi to nekad. Da se napijem. Ja se, na primjer, nikad nisam napijem. A sad mi je jako interesantno. To je dosta važno. To je dosta važno. To je dosta važno o psihologiji. Zato što je važna samo kontrola, važna je disciplina, važno je da uvek znaš šta radiš, važno je da znaš šta govoriš. I ceo vaš život je tako teto. Ja već imam 50 godina. A onda dolazimo do tog pitanja. Vi ste uspešni. Jedna od najuspešnijih žena. Zahvaljujući disciplini. Dobro. S druge strane ste sami. Da li ste srećni? Ne. Trenutno je sama. Da li ste srećni kao osoba, baš upravo kad ostanete sami kod kuće? Ne. Zato što ponovim ono što sam malo pre rekla. Ja ne mislim da je uspeh. Hvala Bogu na tome, neću da hulim. Hvala ti Bože na tome što sam uspešna, što sve čega sam se takla, sam pozlatila, što čim sam se bavila dobro, što imam dete koje je zlatno. Ali ja sam pre svega žena. Za mene je sreća dom. Ja bih voljela da imam
dom sad u kome nismo same nas dve i u kome nije sve na meni, u kome neku muku mogu da podelim sa nekim. Da imate zlatnu ribicu da poželite želju, jer bi to bilo možda neki pravi muškarac za zagrljaj? Pa to bi za jedan razgovor. To bi bio svakako da se na zemlju vrate otac ili majka ili muškarac, bilo ko, to bi bila podrška. Da imam nekoga kome mogu da kažem teško. Ja moram da pitam, ako to želite naravno da podelite sa nama, na šta najviše trošite? Na garderobu, kako, mislim, to je... Jel to neki način... Ne, jel to neki način, pošto svi mi imamo momente kada smo srećni, nesrećni, to je prosto neki životni ciklus. Često kada nismo srećni, po znacima navoda, kupujemo sreću. Misliš srećne? Srećne. Da, dobro, da, pričam na... Jel to vaša... E, i to hoću da vam kažem krajnje pošteno. Za razliku od onih, znači, pošto će političari reći, joj, ja ništa ne trošim, ja odem u Zaru kad su rasprode, ja nikad ne letu. Ne, zaista, ja zaista mnogo trošim na garderobu kao žena i to me ne usrećuje. Prvo, ja ne idem fizički nigde, jer nema vremena, ja kupujem online. To je jedna besmislena kupovina instant sreće. E, od tiganja sa kojim se naopačke ovako ispeku palačinke. Ko je to tiganj? Kako? Ne možete da shvatite količinu ludosti koju ja mogu da kupim na Instagramu uveče. Tiganj koji se prevrne naopačke. Lampice koje svetle na terasi. Znači, tu su ludosti, flaša koja zaliva cveće dok ja nisam tu. Milion ludosti koje mene u trenutku učine vitamini iz Koreje, od kojih će koža da mi bude mlađa. Shoppingujete preko Instagrama, da li vam se udvaraju preko Instagrama? Ja imam zatvoren profil, ja ne komuniciram s nepoznatim ljudima i ne dozvoljavam to ni svoje ćerki, jer mislim da digitalna pismenost je dosta važna i proizvod dosta ozbiljnih nesreća koje nam se mogu dogoditi. Tako da bih ja bila zaista loš primjer i naciji, kao neko ko upravlja Telekomom i neko ko da imam otvoren Instagram i razgovaram s nepoznatim ljudima. Dobro, kako onda doći do Jelene Trivan? Kako joj prići kao muškarac, na primjer? Sad neko gleda i želi da dođe do vas. Ja sam žena koja se, mislim, ne krije. Ja nemam obezbeđenje, ja nemam kuvaricu, ja nemam... Tako ću da krenu da vas zaskaču po ulicima, ali malo ma neke... Nešto dajte da definišemo. Ja sam nedavno bila u Lidlu i nije radila kartice. Kažem, samo da odem do menjačnice. Ne, nešto se dešava sa karticom. Ljudi, penzioneri, naravno, histerični, žure. Oni su uvijek u najvećoj žurbi. Čovjek mi je platio. Šta si uzimala toliko ako nemaš para? Čovjek mi je platio i rekao, sačekat ću ja da odete do menjačnice. Znači, mene u Lindi, mi to zovemo tako, zbog gospođe iz Košiljeva. Ja sam u Lindi svaki vikend, ja sam na pijaci, ja sam jedna potpuno normalna žena. Šta imate mene da tražite? Ja sam na ulicama Beograda 24 sata. Sada će da bude red ispred Linde. Nikakva zvezda koja ide crnim, zatamljenim staklima ovamte, onamte, mislim, i živim. Samo možete me vidite kako vučem. To je kad sam vozila Fiću i vozim i dalje, što moju čerku mnogo nervira, jer ne razume zašto ne kupimo veći auto. Pa kad idemo iz Ikea, pa ja otvorim gepek. Nju je toliko sramota kad viri neka kutija. Nju je stalno sramota. Ona kaže da nju stalno brukam. A meni to baš cool, jer ja nemam nikakvu potrebu da pravim identitet svoj od crnog zatamljenog automobila, od nečega. Baš me briga, verujte. Ali će presladak. Baš me briga, verujte, stvarno. Da li ćerka nekad otvori vaš orman i ona ga ne zatvara? Ne zatvara. Sve stvari su kod nje. Znači, kad vidite nju, ona je... Ona izgleda kao direktorka, ja izgledam kao njena kućna pomoćnica. Ja sam njena kućna pomoćnica. A da li je vaš uspeh bio uvek usaglašen sa, na primer, kontom na računu? Pa nije. Znači, raditi u državnoj službi uvek značilo imati neke plate koje nisu primerene zaista tim poslovima. Ja se borim protiv te demagogije. Ja se sećam tih priča o Skupštini. Skupština je uvek priča bila o ćevapima i o pasulju.
Da se donose neke cene u restoranu. U restoranu, neke se donose. Dokopo se skupštinskog restorana, to kao da tamo kavijer i lopsterija, tamo punjene paprike. A Jelena, da li vam nedostaje taj život? Evo, pričamo o skupštini. Spomenuli ste nekoliko puta Srpsku radikalnu stranku, to su divni ljudi koji su vam pomagali. Da li vam barem nedostaje nešto? Ja bi ovako utrčala kada vidim ekran. Ja pričam sa vestima, ja dodajem. Nije tačno! Nije tačno, to je popisano 2016. godine. A onda krenem da šaljem poruke, da objašnjavam. Znači, klasični politički luda. Zamislite Jelena Trivan u Skupštini. Pa što da ne? Ja vidim da bi ti rado da vratiš Jelenu Trivanu. Ali Jadranka ima neki plan. Da. To postoji, ima neki plan. Ali se naši planovi ne slažu. Mislite? Ne, ne. Ja... Uvek treba... Uvek, za sve uvek ima neki dogovor. Ne. Pravite planove da vam ih Jadranka promeni. Ne. Hoćemo da idemo na našu igru? Nikada nisam. Ajmo. Šta nikada niste u životu? Pa nisam se napila. Nikada nisam bila žarna. Nikada. Pa ima onda još posla u vašem životu. O drugiranju i tim stvarima da ne govorimo. Nisam se kockala, nisam to nikad nisam probala, ništa. Nula poena, Kosovo rules. Nikad nisam poželala drugo dete, nula poena. Kad sam rodila Bjanku, nikad nisam poželala se udam drugi put. Evo, malo pa sam rekla da bih želela, ali nisam poželala. Da. To je kao načelno. Možda se desi, nikad se ne. Nikad nisam poželala da se vratim u politiku. Ajde, kod mene sve ne. Evo, sad ćemo mi da krenemo sa pitanjima Katarina Odalović. Izvolite. Ona će reći šta nije, a onda mi odgovaramo u odnosu na to jesam ili nisam. Nikada nisam prevarila partnera. Ali iskreni su ga. Ovo, sad smo nešto bolje. To smo rekli prošli put. Ajmo nešto drugo. Pa to je bila moja opcija. Nikada nisam vodila ljubav u vodi. U vodi kao? U moru, na plaži. Ja neću da govorim. Ajde, devojke, pa mislim. Ja neću ovu igru da igram. Kad kažemo jesam, nema odbijanja. Nema, molim vas, odbijanja. Jadranka, bojkotujem. Evo, ja nikada nisam. Ja bi to volela za ovaj život. Znači, ja nikada nisam. Ovo se gospodin Vučićević uplati letovanje. Molim vas, nastavite. Ovo će pogrešno biti skraćeno. Nego, gospodin Vučićević uplati letovanje, mi nećemo da odgovorimo. Znači, da vruće nam je od tvog pitanja. Četiri jesu, čim ne žele da kažu. Vruće nam je od tvog pitanja, molim te. Vratimo se čutanjem. Nikada nisam bila sa ženom. Skroz. Ovo je dosta bilo jednostavno. Da. Ajmo još jedno. Da mu samo nešto tu je laže. Nikada nisam izvodila striptiz pred partnerom. Definiši striptiz. Nemam šipku u kući. Stvarno nikada nisam. Pa Jelena, kako to? Vi nikada ništa nije. A ti, Jadranka, baš... Nikada ništa nije. A ja sam... Jadranka, nešto ti ne verujem. Pričate se Kosovo. Jadranka, ovo stvarno sada... Ruralnim Kosovo. Ja sam vam objasnila da u mojoj kući to dimije, marama, sve kako treba. Kod ovih devojka se samo jede sladoled od vanile, vidim ja. Ajde, recite vi nešto. Ajde, pošto smo u domenu ovoga žene, biznis i ostalo. Palim te Bože da izađemo iz ovog seksa, iz gibu. Zašto? Kakav biznis? Ja pričam o seksu. Molim te, znači nema ovde kakav posao više. Ovo je samo mali intermen. Neka, ajde, teraj samo. Nikada nisam, a de, ja moram da kažem šta nisam, jel da? Zina, žena je bila uspešna, mora da ima ljubav. Ajde da probamo tako. Nikada nisam dobila otkaz. Nisam. Pa onako, bilo je kao dogovorno. Dobili ste otkaz. Da, ovo su pitanje iz seminara Urane Miloševića na ulicu. Daj, Zina, nešto sočnije. Mene su izbacili za vreme Demokratske stranke. Odakle su tebe, Jadranka, izbacili? Odakle su stvarno tebe izbacili? Gde si bila ubačena za početak? Radila sam za jednog čoveka koji je tad bio jedan od vaših prijatelja u Demokratskoj stranci, a ja sam bila opozicija i to je to. To je bilo 2008. godine. Pa eto, vidiš. Jelena, od koga ste vi dobili otkaz? Da se sećate? Ja, od Slobe Miloševića. Evo, krenula je da pričamo. Od Slobe Miloševića dobila zbog svojih protestantskih, kako se zove, aktivnosti.
Ali ja bih da se vratim na ona pitanja. Nemoj opet neki seks. Da li sam neka... To je baš zanimljivo. Znači, Majo, li si ti gadiš intimni seks? Sada se mene skoncentrisala. Jesi se skoncentrisala? Sam mi uhvatila pogled. Nikada nisam imala seks sa kolegom. Seks sa kolegom? A ja jesam, ali sam se udala posle toga. To vam se zove Svetogrđe. Ko spava sa sekretaricom, sam piše me. Jadranka, ne ide ti danas kao da smo se sve urotili. Ali ona jeste. Ona jeste. Za mene se zna da sam se udala za kolegu. Šta ćemo tebi? Ja ne znam bitna ja biti. Znači, sad me nervira Jelena što nikada nisam... Ja nisam poludala, ja sam bolesna da sam... Ja možda nisam, ne delujem pametno, ali ja mislim da jesam. Pa što će mi ta muka? Da budem sa nekim za poslu, jeste mi normalni. Pa dobro, sad može neko da ti je samo ti da se rađe ovom. Super. Ti si se odupirala nekom, ja prešla sam na ti, izvinjavam se. Ako vam nije dovoljno da budete kod kuće pa da sedite na poslu, pa vi samo izvolite. Čekaj, je to bilo nekog odupiranja, nekog ko vam se dopada? Nije bilo odupiranja uopšte, nije bilo interesovanja. A nikada nisam smestila nekom zarad bolje pozicije na poslu. Šta smestila? Otkaz. Otkaz ili... A ne. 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 A bez veze su vam pitanja. Ajde, poštene ste. Daj, molim te onda. Ajde, možda znači dva pitanja. Ko nas skupi ovako presvete sve? Nikada nisam pevala gola pod suš. Da je bilo neka pitanja da nismo gola. Jeste, naravno. Svi smo kod dušom goli za početak. Dobro, eto, barem pozitivno nešto. Je li akcenat na tome biti gola ili pevati pod tušom? Pa jedno i drugo. Ona se kod pokupaćem kostimu. Ali čekajte da vas pitam, nikada nisam smestila ili udarila suparnicu. Jer niste. Ja vas pitam. Bravo! Ja nula poena. Nisam, ali to bi baš bilo interesantno. A to bi bilo interesantno, to mi je jedna želja. Da se počupaš kao Alexis i Crystal na stepeništu. Kandinacija! A znaš te kada pričamo nikada nisam, ja nikada nikog nisam udarila. To je jedna želja. I stalno kad sanjam, ja sanjam da nekog udaram. U, ja bogam, ja sam. Interesantno. Nisam udarila dete, nisam udarila nikoga, nisam udarila. Išla sam na bok. Evo ga, Mili. Pa, zato, to je plemenita veština. Teško nama sad. Ćao, Mili, kod kuće smo. Vidi me da ste kod kuće. Ali lažete čim zinete. Sad će da nas nakrpi. Molim! Lažete čim zinete. Ja sam priznala da sam spavala s kolegom. Ovde je bilo toliko nekih pitanja, odnosno nikad nisam, na koje stvarno onda si ti kao rekla presveteva. Ali ovo za suparnice sad na kraju. Znači, mislim da sve... Ono kao... Mi izgledamo kao neke žene koje se korupaju po ulici. Mila, ja si mako ne posjedaš neke snimke na kojima ti izgleda da izgledamo. Prvo, izgledate kao žene, ovo ne treba da bude ništa loše, ali izgledate kao žene koje su sigurno u jednom trenutku svog života imale i suparnicu. Dobro. I sad kao nikad nisam nešto smestila suparnici, nikad nisam je... Ajde, kao udarila. Verujem da niste udarili suparnicu, ali da joj niste nešto smeštali, raspitivali se, ogovarali, podmetali... Pa to naravno nismo smeštali. Pa proširite malo taj... Pa ogovaranje, mislim. Idete na ekstreme kao nikad nisam čupala suparnicu. Kakva suparnica? Suparnica u braku ili u životu? Jao, Majo, kakva suparnica? Ne znaš šta je suparnica toliko... Jao... Sad će Jadranka na Google-u da nađe definiciju. Sad će Jadranka da Google suparnica. Sad će da pitam brata i Google-a. Čekaj, slušalicu. Ali on može da se uključi kad god hoće. Može da se uključi, ali ja ne mogu držim slušalicu. Pustimo slušalicu bez prizora. Pričam, ja sam... Čuj njega. Diži slušalicu, diži slušalicu. A ne moje kolege. I kažem joj... Ja mislim, nekako mi se više sviđa... Evo, podigla je. Usam ili evo, ne moraš da smrdaš. Slušamo, Jelena. U redu je. Da mi se nekako više sviđa žena sadašnja mog muža nego što bi više s njom komunicirala nego s njim. I da ja, ona voli bajadere i ja joj toko nekad spremim bajadere i pošaljem po ćerki. A ona meni kaže ovako. Ja mislim da si ti bolesna. Da si jako primitivna. Ima jedna dragica iz mog sela koja je stalno kuvala ručak svom bivšem mužem, njegove ženi, da bi pokazala šta je on. Ko je bolja kuvarica? Ja mislim da si ti dragica. Tako
tako da moja dobrota ispade primitivizam i glupost i bezobrazluk i sve. Nagrdi me Slavica Đukić. Slavica nam je bila prva gošća. Dragice, ja od tada više ništa ne pravim. Ali inače, ženio super ženu Mili, da ti kažem, i mnogo je fina. Da, pa dobro, čestitam. Mili, je li to to ili ostaješ još sa nama? Za sada to to. Dobro, hvala ti. Devojke, pa šta da vam kažem, nikada ništa niste. Ja nisam zadovoljna vašim pitanjima. Ova rubrika zbog Jadranke ima Sukine. Na neki smo išli na lepezu. Da. Literally speaking. Na neki je bilo ovako pa kako shvati. Jelena, moram samo još nešto da vas pitam, setila sam se. Šta su vam muškarci, ako su vam uopšte nešto zamerali? Šta su vam zamerali? Ja moram da vam kažem, i sada to vam tek dodatno govori o tome zašto je teško biti uspešan, moj odnos prema ćerki. To su vam muškarci zamerali? Svaki muškarac ima divljenje prema ženi koja je potpuno posvećena detetu i smatra da bi ta žena bila idealna da mu bude supruga i to ako je takva majka. Ali ujedno ta žena, žena koja oduzima njegovo vreme, nije njemu posvećena zato što smatra da je centar sveta neko drugi. To mi je zamerao rođeni muž koji je otac svog deteta i svaki sledeći muškarac. Zato što sam ja mogla provodim vreme sa njim samo onda kad nisam potrebna bila Bjanki. Možda ja grešim u tome, možda to nije tačno. Možda to nije dobro. S tim muškarcima nešto nije u redu. Ne, nisam, ne slažem se. Moja majka je uvek govorila da nas je bilo troje. Meni je najvažniji moj muž, a ne vas troje. To je za brak tačno, da. Vi ćete ići svojim putem, a on je moj do kraja života. Ali to nekih godina je normalno, valjda posvetiti. Ali ja, od kad se ona rodila, nisam prosto videla ništa drugo osim nje i ne vidim ni dan danas, niti mi što zanima. I zaista moje vreme za prijateljstvo, za sve drugo, je kada njoj nisam potrebna. Zaista su mi zamerali tu vrstu. Kako bih vam rekla, ja to razumem. Jelena, vama bi dobro došao onaj mlađi, da se malo okrenete ka sebi, a vaša ćerka i devojka. Pa taj mlađi bih htio da mu rodim sledeće. Eto, vidiš, to su problemi o kojima ja pričam. To su problemi, ja to zaista... Ali vanbračna zajednica, što morate da rodite dete? Zato što svako ima iste potrebe. Mislim, ja tu moram stalno da branim muškarce. Žene bi sve, a da ništa ne daju. Sada kao muškarci nevoljeni, oni moraju da nam kupe džip, oni imaju Rolex. A šta vi morate? Hoću vanbračnu zajednicu, hoću da sam nezavisna, hoću da radim. Hoću da putujem. Jelena, ja vama želim da... Ali vi vama se ne sviđa moje mišljenje. Ja vama želim da dođe taj mlađi, da dođe taj zgodni. Mora to da bude sportista. Ja vam želim jednu svadbu. Jadranka odlučila. Dobro. Vidite da želim ženi to sve da je se desi. Ja želim da se zaljubite. Ovo je autoprojekt. Ovo je autoprojekt. Da vas neko... Jadranka, da Bog da vam se sve to ostvarilo. Preduda je vama. Ajmo na zaključak. Ajde, pustimo Jelenu rođendan. Idem se. I hoćemo da odgovorimo za kraj. Da li se muškarci plaše uspešnih žena? Pa će to da nam bude pitanje, pišemo odgovore. Šta pišemo, da ne? Pa da li ne? Zvoli. Pa sad zavisi na koga naletite. Obrazložit ćeš kad budeš glasala, nemaju napred. Sugestiraš nam kako da glasamo. E, dobro. Ajmo, evo izvoli marker. Pa zavisi zašto se plaše. Ja kažem da sa tri uzvičnika. Ne. Kako da vam... Da, obrazložim. Jel mogu ja da obrazložim? Može, ajde, izvoli. Pa dajde, Jadranka, stvarno. Ja ću da obrazložim. Evo ovako, muškarci se boje jakih žena da zavezu, a muškarci se ne boje jakih žena ako je u pitanju samo povremeno, privremeno i seks. I to je to. Obrazloži, nisam je baš razumela. Ovo je opravila poruku upućena nekom. Muškarci se boje jakih žena i ne žele ih za brak. A muškarci se ne boje jakih žena ako je njihov izbor da ta žena bude samo s njim. Dobro, Jadranka, hoćemo da ona rubrika vezana u vezi sa filozofijom. Zina, obrazloži tvoje, da. Muškarci se apsolutno boje jakih žena iz mnogo razloga. Pre svega, kada je žena inteligentna, obrazovana i, ne daj Bože, sposobna, to je takav udarac na ego. To je gore nego da...
ako procentualno razmislite, mnogi moćni muškarci, kad kažemo moćni, mislim na muškarce na pozicijama, za partnerke, životne partnerke, ne svi naravno i nije to pravilo, biraju žene koje su mnogo, mnogo, mnogo ispod njih u smislu pozicije, zanimanja, pa čak i obrazovanja. To će sada zvuči ono kao, znaš, a zašto kao šef završi uvek sa sekretaricom? Pa ne završi. Pa ne završi. Pa ne završi, dobro, ali uvek, ali prosto je kao, znaš, žene frustriraju muškarce. Jednostavno. A doktor sa medicinskom sestrom? Jelena, mi ste napisali da. Napisala sam da, ne zato što hoću da pravdam svoju samoću, nego zato što prosto priroda je tako uredila. Muškarce je priroda učinila dominantnim, fizički dominantnim, društveno dominantnim i on teško prihvata ulogu subdominacije ili da neko umjesto njega donosi odluke, bude pametniji, bude uspešniji. To je prosto prirodna stvar. I ne plaše se on mene, vas, pojedinačno, nego ne plaše se toga da izgubi svoju prirodnu ulogu koju je priroda dodelila. I priroda pokazuje da su najuspešnije žene upravo one koje umeju da suzbiju svoju dominaciju, da je prikažu neki drugi način u kući i daju muškarcu taj osjećaj dominacije, ega, snage, moći i tako dalje, a mi malo gluplje koje nismo naučili te veštine, ne uspevamo ili ostajemo sami. Prosto to je tako. I što pre naučimo da je tako, ne borimo se protiv toga i damo im prostor. Ja sam pristalica toga, ne od onih žena, ponavljam, koji će da kažu mi moramo da im pokažemo gde je njihovo mesto. Ma, dajte ljudi, dajte muškarcu pravo da bude muškarac. Jer ako mu odsečete sve muške atribute, a onda kažete što nisi muško, pa zato što si me ti uništila, zato što si me ti kastrirala, zato što si me ti napravila evnukom. Znači, zato dajte im mogućnost da budu muškarci, da donose odluke, da vas vode, tako dalje, imat ćete onda čoveka koji će vam rešavati probleme, a ne ja ću sve, a onda kada on prvi put stane iza vas, jer je tako navikao, onda udrimo pepelom po njemu. Ja se slažem apsolutno sa Jelenom. Majo, digni da vidimo što si ti napisala i obrazloži. Ali to je bukvalno ovo što je rekla Jelena. Aha. Ne plaše se moćnih žena ukoliko su one moćne napolju na poslu u kući. Ako uspeš da suzbiješ upravo to i da u kući budeš žena, onda to nema nikakvih problema. Naše je da naučimo šta donosimo u kuću. Ne samo po pitanju moći, nego po pitanju svega ostalog. Nervoze, raspoloženja, neraspoloženja i tako dalje. Tvoj stav, Katarina? Pa ja sam rekla isto kao i Jelena, smatram. Čak šta više, mislim da se upravo muškarci plaše sve više razvedenih žena, ostvarenih žena koji imaju deci. Pa jeste, stvarno. Pa izgleda da se oni svega plaše. Ja baš napominjem da se izuzetno preće tebi da priđe nego meni. Evo, veruj mi. Nije tačno, preće tebi da priđe, nećeš ništa ozbiljno. Nije, upravo je Katarina se posvađala. Kako je predrasu da mi krave stele, to mi smo ništa. Ne, pa rekla je da neće da se udaje. To je taj, nećeš da se udaje. Imaš ti veza koje traju 10 godina. Pre priđu razvedenim ženama, zato što im nisu pretnja, nego što priđu onima koji žele nešto ozbiljno. Molim te, Miski, ne napadnu na Jadranku. Nas razvedene žene. Ostave na miru. Samo da feministi. Miskinje ne otkriju Jadranku, nadrljali smo. Stvarno smo nadrljali. Ništa, hvala vam na gostovanju danas. Hvala vam. Ja moram hvala vam puno. Da primetim da imate parfem, znači na pola emisije sam omamljena. Fenomenalno. Nadam se da ne. Samo taj parfem. Hvala vam na ovom gostovanju. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Svi nam, naravno, pišite vaše sugestije i komentare na 4ipožene@informer.rs i vidimo se za nedelju dana. Jadranka čita mailove. I dalje Jadranka čita mailove. Tačno.